Došli u novi vlog. Ja pripremam kafu. Mamo ovu Nes. Dobila sam aparat za kafu od mog zeta. I nikako da nabavimo odgovarajuće kapsule. Sad ću vam pokažem u stvari nešto. Moj muž istražio koje kapsule idu za taj aparat. I to je ili kafa, ali da ovdje gore piše MPS. Međutim, nas je hteo zeta obraduje, da nas preduhitri i da nam kupi ove kapsule, međutim pogrešio je jer ovdje ne piše MPS-a, tako da one nisu kompatibilne za naš aparat i sad ja ne znam šta da radim. Ukoliko nekom treba ovo, pišite mi da mu pošaljem jer ja ne znam šta da radim s ovim, da znate. Tako da ja sad pravim ovu Nes. Iskreno, popila sam već jutro s kafu, pola kafe sam žurila, išla sam nađi po tortu, pa odnesi u vrtić, pa odnesi drugu jaknu i nju i Tari, pošto sam pogrešno procenila vreme i onda sam bukvalno samo pola popila, mrzim kad ne mogu da lepo dovršim, tako da sad kuvam bukvalno drugu polovinu jer gledam da spobijem samo jednu u toku dana, ne volim da pijem dve kafe jer previše kafe utiče na smanjenu proizvodnju kolagena na našem licu, tako da to ne želimo. I onda popijem jednu toku dana, nekad se baš desi da popijem dve, ali iskreno, evo probila voda, ali iskreno meni, baš sam pričala pre neki dan s drugaricom, mene kafa ne razbudi, neće sad uticati na to da ja živnem ne znam kako ujutru, kada ono ustanem rano ujutru zbog djeca oko 6, 6:30, već prosto volim taj čin, taj moment svog mira, tog prvog srka, drugog, trećeg, dok je ona još topla, vruća, kad mi se oladi već me nervira. Tako da ja zato pijem kafu, plus znate već da ja stavim jako puno mlijeka, pa to nije više ni kafa, nego je to bela kafa. I zašto nekad popijem recimo oko 5-6, pa eto da bi se vratila tom nekom osjećaju mira kada sam 100 na sat zbog dece. Tako da eto mog objašnjenja koje niko nije ni tražio, dobro. Gledam da mi je moja omiljena šolja. Ne, kad su mi sve tako male kašičice prljave, tačno mi poludilo. Tako da, ću sad lijepo da napravim makice još kafe. Ja stavim trunkicu, bit će bolje svetlo, da će vam u toku vloga. Stavim makice kokosovog šećera. Tako. Mlijeko. Mlijeko. Malo ću da pomešam i rižino, ali tek, nešto mislim da sad tako pijem. Mlijeko ugrejano. Stavljam prsten, pripremam se za snimanje favorita. Hoću to da vam snimim. Jer nisam dugo snimala, a znam da to jako volite. I sva što se nešto ovdje nakupilo, srbi me nešto, a ne mogu da se počešem, imam puder, kosa, sveže. Oprana, ja spremna, odradila trening, doručak već ste sve vidjeli, nekako sam sad baš zapela što bi se reklo. Jednostavno mi prija i ja recimo kad odradim 2-3 nedelje, po 4 treninga u toku nedelje, nekako se da kažem navučem i onda ne mogu da smanjim niti želim i što bih. Inače jako sam zadovoljna koliko odradim 4 treninga u nedelji. Nekad je tu bude 3, nekad bude 2, gledam da to sad bude retko. I naravno da se desi da nekad ne uradim ni jedan jedini trening, a to je kad recimo treba da dobijem ili sam dobila. Jednostavno znate one momente kad nije sad kao da
slušaj telo, šta ti kaže, ako kaže nemoj da treniraš, obično to bude lenjost, to bude uma, mi mislimo da je telo, ali ovo su stvarno oni dani kad ne, možeš i kad ti prijeda, baš ništa, ne radiš 7 dana, eto, dozvolim nekad sebi i te momente, ali dobro. Tako da, eto, prvi favorit bili bi treninzi i iskreno, toliko pitanja u vezi treninga, toliko pitanja je vezano za tu temu, koje tegove koristim, šta smatram da je neophodno od opreme za kućne treninge, koliko mi traju treninzi, kako kombinujem vežbe. Mislila sam da, evo, postavit ću tu onaj boksić i na Instagramu, tako da ćete moći i tamo pitati, a možete i ovdje da pitate šta god želite, pa da ja lijepo snimim jedan video na tu temu, da ne moram sad stalno ponosom svakom da odgovaram, nego da će to bude sve u jednom videu, pa kada se budu neke stvari menjale, tako ću ja, stalno sad gledam levo desno, nisam davno ovako baš pričala direktno u kameru, pa ću ja tako update-ovati svoje informacije. Tako da, eto, slobodno, ukoliko imate neka pitanja vezano za treninge, pišite i pišite dole u komentarima, a ja ću staviti i na Instagramu onaj box sa pitanjima. Prelazimo na favorite. Ajmo ovako, bit će pitanje vjerovatno šta je na usnama. Na usnama je ujedni favorit, večiti favorit, životni favorit, ja mislim. U pitanju je ova Whirl Mac-ova olovka. Ovo je najlepša nijansa. Rozikasta, ali ima i neka roze brown boja. To je savršena nijansa za moje usne. Dakle, nije ni previše roze, a opet nije ni previše brown. Ja vidim da devojke baš onako često stavljaju, jako vole te neke brown olovke. I to stvarno, kad vidim na drugima, sviđa mi se kako im stoji. Međutim, ja kad stavim nekako me umrtvi, nisam sebi lijepa, nekako odskače od mog tena i ja volim kada olovka ima u sebi bar malo rozikaste, tako da je to meni baš onako obavezno. Recimo, isto tako ja sebe, neću da kažem silim, ali da mi žao svih tih olovka koje sam pokupovala, teram da stavljam i te neke olovke koje se drži malo narandžastog, džab, uvek se vratim u ovoj Whirl. Definitivno najbolje, ja možete vidite koliko mi je ostalo. Ništa, treba da se dokupi. Idemo dalje, što se tiče sjaja, nisam ga donela, evo ga na stolu, vas snimit ću posebno. U pitanju je Fenty Heat varijanta, fazi, da, to je nijansa, jako mi se sviđa, onako nije providno, ide na rozikasto i ova varijanta Heat onako malo utiče navodno da poveća usne, tako da malo pecka prvi put kada nanesete. Ne znam, meni se baš onako jako, jako, jako dopada. Što se tiče maskare, krenula sam sad kao što možete da vidite od šminke. Maskara, ovo je moje novo otkriće i čim je potrošim kupujem novu, posle te ću opet isto da kupim. Neverovatno kako su ljudi iz L'Oreala odradili ovu formulu, ovu četkicu. Savršeno, savršeno nešto. Obrve bože, trepavice mi nikad nisu bile lepše. Baš sam onako oduševljena efektom. U pitanju je maskara, ova nova Panorama. Zatim, meni definitivno najlepši deo šminke trenutno na licu jeste rumenilo. U pitanju je Rare Beauty u nijansi Happy. Dakle, ovo je rumenilo, ovako izgleda kao neki sjaj, ali nije sjaj. I ono što je važno je da vam naglasim da vam treba jedna, eventualno dve ove bukvalno tačkice. Jer je baš onako boja intenzivna i polako budite oprezni dok budete razmazivali ovo rumenilo. Zatim, to je to što se tiče šminke, manje više, ovo sam stalno spominjala. Danas imam kombinaciju pudera Charlotte Tilbury Beautiful Skin i Clarins, ono, nije ono novo serum ulje, već je serum puder. Jako svjetla nijansa 103, a mislim da mi je Charlotte puder u četvorci. Što se tiče obrva, nisam ih ni popunjavala, imam, više ni nemam, mislim da je ovo posljednje stavljanje za ovaj video. U pitanju je onaj Anastasia Beverly Hills. Mada želim, pošto ga više skoro ni nemam, da kupim sad, da probam da malo promenim. Čula sam da je od Adaktara jako dobar taj vosak isto. Ukoliko je neko probao, obavezno mi napišete utiske, zato što nije ni on sad nešto baš jeftin, kao što nije ni ovaj Anastasin. A probala sam neke jeftinije varijante, bože sačuvaj, ja ne znam, kome to radi, šta, možda ja očekujem previše od tih proizvoda. Možda su moje obrve preteške, ali ja hoću da kad ih stavim ovako gore, da one stoje gore. A sa ovim ostalim proizvodima nekako dobijem
samo neku vodu na trepav, na obrvama koje mi onda od te težine još više spadnu, tako da eto, to ne želim. I mislim da je taj od Adaktara mat, a ovaj je valjda onako malo se sija. Prelazimo na negu lica. Ukočila sam se. U pitanju je ova Vivant maska Biologique. Zašto mi se ova maska dopada? Zato što mi jako lepo umiri lice, očisti kožu, reguliše lučenje sebuma na licu i najviše volim, recimo, kad treba da dobijem, pa se desi tu neke nepravilnosti. U vidu par možda bubuljica, nekad jednostavno nemam ni jednu bubuljicu, ali vidim da prosto nešto neštima i onda bukvalno stavim ovu masku, sačekam, mislim da može najviše 20 minuta i lepo to isperem, lice bude preporođeno i nekako dobijem neki dodatni sjaj. I ono što je meni rekla vlasnica salona u koji idem, to je da ova maska služi i kao probiotik. Tako da ujutru, recimo, evo sad nisam na tu umivalicu, ali recimo koristim i njihovu umivalicu i rekla mi da slobodno stavim, ne znam, recimo dve kapi ove maske u tu umivalicu, lepo to sve nanesem na lice, sačekam minut, dva, čisto da lice nekako upije te probiotike, lepo isperem i spremna sam, odnosno lice je spremno za dan. Tako da ovo mi je favorit definitivno. E sad, što se tiče, malo ćemo da kombinujemo kosa. Zadovoljna sam jako kosom, odnosno kako je mekana i glatka itd. itd. Nova maska koju sam kupila jeste ova Zdravo živote. Ovo sam poručila. Što se tiče same konzistencije i nanošenja, tu i nisam baš nešto zadovoljna, ali dobro, ne može sve da bude savršeno, nekako mi bude kruto, ne razmazuje se baš lepo, mada uspijem je to sve nekako da raznesem po kosi, ako je važno da prvo pokvasite kosu, uzmete proizvod, utrljate ovako kroz ruke i nanesete na kosu. Prvi put sam nanela i u koren, drugi put to nisam uradila. Prvi put sam držala 4-5 sati. I kada sam oprala kosu, bila mi onako lepa, ali nisam sad nešto bila pre oduševljena. Drugi put sam masku nanela i prespavala sa njom. Kosa je bila divna. A kao dokaz za to ste mi vi koji ste mi taj dan, odnosno kada sam prespavala, sutradan kad sam oprala kosu, objavila sam da li sam story ili real, nisam sigurna, gde mi je dosta vas komentarisalo umjesto kombinacije kosu, kako je neverovatna, kako je lepršava, mekana, tako da eto, i vi ste to primetili. Tako da što se mene tiče, ja je uvrštavam definitivno favorite. Ostavit ću vam svakako i Instagram stranicu sa koje sam je poručila, odnosno link. Ne koristim je baš svako, pred svako pranje, a mislim da ni ne treba, da nije baš pametno, možda i može. Sljedeća stvar kada je lice u pitanju jeste Kiehl's SPF. Ja ne znam koliko puta sam ovo spomenula. Ovo je krema koju koristim svaki dan kada dođe ovo malo sunčanije vreme, koja mi ne stvara ni jednu potkožnu bubuljicu. Ovo sam skoro dobila od Kiehl'sa u jednom paketu, iako sam nameravala da je kupim ponovo, pošto više nisam imala, ali mi je ostalo neke stare kreme, ne ove nego neki drugi brand, od prošle godine. Ne, sestra mi je dala, ja sam je tražila da li ima nešto, pošto sam ostala bukvalno bez trunkice. Rekao daj mi samo dok ne dođem do svoje kreme. Dala mi je i pojavile su se potkožne, tako da ova je krema koja mi definitivno najviše odgovara. Mada sam čula da je jako dobra i ostavit ćemo ovdje sliku, nešto Josen, tako nešto se zove, sad ne mogu da se setim of beauty ili ne znam. Ostavit ću sliku, tako da eto. Čak sam i nju namjeravala da probam, da vidim da li mi ona odgovara. Sljedeća stvar, isto od Kiehl'sa, u pitanju je novi proizvod koji je lansiran. Ovaj serum koji deluje ciljano, koji se stavlja ciljano na bubuljicu. Evo kako izgleda i kako se nanosi, to mi je jako važno da naglasim. Kada završite sa svojom negom, stavite onaj posljednji korak, uzmete malo ovog proizvoda i onako tapkate na tu bubuljicu, pustite lijepo da se osuši i kroz 2 sata bi trebalo da deluje. Sadrži salicilnu kiselinu između ostalog, tako da eto, to utiče na tu bubuljicu. Meni se iskreno jako dobro pokazalo, zato li uvrštavam ove favorite. Nešto sam imala, ova par bubuljičica, šta je sa svetlom, ovog mjeseca, vjerovatno PMS i to, tako da sam onda to nanela, baš mi je stigao u pravi čas i stvarno mi se nekako lijepo smirilo, da ne kažem sad već i nestalo.
Sadrži, znači, sadrži salicilnu kiselinu, niacinamid i koren, nekad bi ja ovo znala da prevedem, sladića. Tako da, eto, imate moju preporuku za ovaj novi Kilso serum koji vidno smanjuje bubuljice. Zatim, kada smo kod nege, pazuha, o tome sam pričala u prošlom videu, ali ću svakako uvrstiti i ovdje u favorite. Ovo mi je savršen, najbolji dezodorans na svijetu. U pitanju je Maya dezodoransna kremica. Odlično je ukoliko ste, recimo, trudne, pa hoćete da izbjegnete, pa imate još veći razlog da izbjegnete aluminijum. Tako da, definitivno moja preporuka. I još jedan mali savjet. Kada se, recimo, brijete i sad izađete se iz kade i hoćete nanesete dezodorans, sačekajte malo, pa tek onda nanesite ovu kremicu, jer možda ste osjetljivi, pa može da vam se taj deo onako, može taj deo da vam prosto odreaguje, da dobijete neko crvenilo. Ja nisam do sad imala nikakve reakcije, ali eto, prosto, to vam je moj savjet. Zatim, tim nešto iz DM-a. Za orman. U pitanju su ove maramice. Ja sam, ljudi moji, živjela, ja ne znam, 2 godine, 1 dana, u ubeđenju da ovih maramica više nema, da se to više ne proizvodi, čak nisam našla ni one kokolinu za orman. Međutim, ja tako bez veze nešto, preključno sam bila u DM-u i pitam ženu na kasi, izvinite što stalno gledam tamo, prosto prolaze mi ljudi, pa mi odlače pažnju. Pa sam pitala ženu, vi više ne proizvodite one vaše DM maramice za mirišljave maramice za orman? Ona kaže, kako ono ima tamo na polici? Rekao, gde? Svaki put idem da proverim i nema i nema. Međutim, oni su to iz dela omekšivača prebacili na neko drugo mjesto, tako da mi je eto, to pokazala i ja sam to uzela. Jako orman lepo miriše kada otvorite, a tek garderoba. Imate, dobijete i ovako ove kanapčiće da vežete tu kesicu, recimo, za offinger, pa da vam mirišuju ove stvari koje ste okačili. A što se tiče samog mirisa, nekako miriše na sveže, na čisto, na proleće. Što se tiče stopala, definitivno ova Baleina krema koja se drži u reu, jako mi pomaže da mi stopala budu mekana, negovana, hidrirana, tako da, eto. Svako veče, bukvalno svako veče, pogotovo sad kako je krenulo toplije vrijeme, sam samo sebe naterala da namažem stopala. Iako se 100 puta desi da me mrazi, jednostavno kažem sebi moraš i to je to. I ujutro mi stvarno onako stopala budu jako mekana, a kažem dolazi jako lijepo vrijeme, bit ćemo u papučicama, štiklicama, tako da ova krema je must. Ko još voli da vidi suva, nenegovana stopala. Da vidimo dalje. Kolagen. Ja sam ovo spomenula na Instagramu, pa ne znam, da li možda pre mjesec i po dva, više se ni ne sjećam. Kako sam samo poručila i kako ću vam reći svoje utiske, mada treba da prođe 3 mjeseca kako bi rezultati bili najbolji, tako da ću ja sada reći svoje iskustvo, ovo koliko je prošlo, koliko sam koristila. U pitanju je Dimas kolagen. Ovo je goveđi, a ovo je riblji. E sad, zašto ja držim ova dva proizvoda? Ja ne znam ko je to njima prenao, jer ja nisam njih tada tagovala na Instagramu. Da sam ja uzela njihov kolagen i eto, da ću javiti utiske. Njima se valjda dopao taj story i oni su meni pre neki dan pisali da li želim da mi pošalju još jedan riblji kolagen i još jedan goveđi. Ja sam bila naravno oduševljena, rekao naravno, opa. Tako da su oni meni poslali još 2 proizvoda, to je taman, eto, ta 3, ukupno zato što se pije 3 mjeseca. Ono što sam ja primetila jeste da je kosa prestala da mi opada. E sad, ja nisam imala ono klasično opadanje kose, tipa da ja sad povučem ovako pa da mi ostane u ruci, ili ne znam, spavam pa se na jastuku ujutro bude puno dlaka, ne, ništa ni po kući, već samo kad je perem i kada sušim kosu, bukvalno samo tada, ja ne znam šta je to, plus ona se nije ni kidala, već je stvarno išla onako iz korena. Tako da ono što sam prvo primetila jeste da je se dosta smanjilo to opadanje, mislim sad možda već i to i normalno, normalna količina dlaka. I druga stvar koju sam ja primetila, ali mi je još draž jer je moja mama primetila, odnosno neko drugi. Recimo pre neki dan tu je došla kod nas, nešto smo se snađem tu igrale.
I sedjela čitala priču i sad ona mene onako uzela pa me malo mazi po ruci i kaže Junina, što ti je mekana koža. Ne kažem ja, uvek sam imala lepu kožu, ali sad nekako posebno mi je mekana i kao da mi nekako, pa ne znam, ne mogu da kažem sija, ali stvarno da mi nekako više sija, kao da mi je, pa jeste sija, ne mogu kažem da ne sija kad sija. Više mi je onako nekako negovana. Tako da ja bih to možda povezala sa tim kolagenom. Jer ne znam šta sam još radila, pa tako da mi odjednom nekako se prolepša i sine. I ranije sam koristila skrab, koristim ga naravno i sad za telo. Uvek sam se mazala kremom posle tuširanja, mažem se i sad. Tako da to je nešto što nije novo u mojoj rutini. Jedino što je novo jeste to, taj eto, kolagen. Ja sam pila prvo goveđi. E sad slušajte ovo, poslali su mi, kažem, i riblji. I rekli su mi da mi savjetuju da riblji ostavim kada popijem još ovu jednu... kutiju kolagena, zato što riblji kolagen štiti kožu od sunca i tako dalje. Međutim, ja sam čula da riblji kolagen malo brže deluje, tako da sam ja nestrpljiva i sad prvo pijem riblji. Ali dobro, čim popijem to, nastavljam sa ovim i onda goveđim i pravim eto pauzu. Ali eto, ja ću vam još usput svakako javljati neke svoje utiske vezano za ovaj kolagen. Zašto sam se odlučila baš za Dimas kolagen? Po preporuci. Evo, stao mi je mozak pa ne mogu da se setim. Mislim da se devojka zove Hristina. Ostavit ću svakako ovdje i njenu stranicu na Instagramu. Ona je farmaceut, ali je okrenuta potpuno. Prekinula me. Ona je farmaceut, ali je potpuno okrenuta prirodi i uvijek je za to da se, recimo, pre suplemenata uzme neka zdrava voćka. Da se uzme neka voćka, povrće, neki čajevi, pa tek onda suplementi, tako da mi je ona baš onako... reper za te neke stvari kada je kvalitet proizvoda u pitanju. Ja sam zbog nje otkrila i one teglice, kako se zovu, Bože? Da, Herbs and Honey. Tako da kažem, baš imam poverenja u nju i njene preporuke. I znam da ona rekla da je njihov kolagen 100% čist kolagen. Da li mi je ostalo još nešto? Da, minđuše, ljudi, toliko me pitate za minđuše ove iz manga. Dakle, minđuše su iz manga. Ove na meni. Pre neki dan sam objavila story, ne znam, ja u nekom kombinezonu i sad minđuše se vidi bukvalno evo ovako. I vi me pitate koje su ti to minđuše. Tako da, eto, to su ove minđuše iz manga i za ove me često pitate, valjda se dobro vidi, pa vidi se. E, tako. E, jako su mi slatke. Ne znam, meni mango ima najlepši nakit. I to bi bilo to što se tiče ovih favorita. Da, imam i dosta stvari kada je garderoba u pitanju, što je ono što sam nosila u posljednje vrijeme. Mada tu mi je ova Texas jaknica ili košulja, ja sad nisam ni sigurna. Mislila sam da snimim posebno video, ali znate šta, treba da mi stigne nešto, sad ću vam to ispričati. Ova jaknica iz Zare recimo, ali ona je ujedno, nije sam baš jaknica, možda posluži i kao košulja. Jako mi se dopada, ona je, to je nova kolekcija, tako da je i sad dostupna. Ja ću vam to linkovati dole. Šta sam još htjela da kažem? Da, sjećate se da sam u prošlom vlogu rekla kako će u ovom biti jedan unboxing, međutim taj... paket kasni, neki problemčić se desio, ja sam jutros kontaktirala tu ženu, zvala sam poštu, ona je zvala da vidi šta se dešava sa tom kompanijom koja je slala inostranstvo u pitanju. Uglavnom to je jedna jako lipa saradnja, jedna čekam da vam to pokažem, tako da se nadam da će to biti u sljedećem vlogu već. Pa ću vam onda i pokazati recimo neke svoje kombinacije, garderobu, favorite i tako dalje, kada je garderoba u pitanju. E da, htjela sam još da vam kažem da mi se i ishrana dosta promijenila, dakle nije više ista. Prosto, pričat ću ja i o tome kada mi budete postavljali sad neka pitanja, verujem da će biti vezano i za hranu, ali eto, bacila sam i mlečno, kao što možda možete da vidite po nekim mojim scenama iz, ovdje iz vlogova. Dakle, tu je grčki jogurt, feta, recimo pijem kefir, ali ja o tome ću pričati više u narednom videu, tako da eto, spremite pitanja i za hranu, a ja jedva čekam da vam odgovorim i da to eto, sve bude... opet kažem, na jednom mjestu. E da, za kraj samo da kažem
šta imam na sebi, da odmah odgovorim, da vas preduhitrim. Ova predivna košulja je iz KOS prodavnice. Jako je kvalitetna, boja je predivna, može da se nosi naravno bez ove bela atlet majica, ali evo ja sam danas odabrala da nosim uz nju. Ovako izgledaju rukavi, onako je malo oversize što ja volim. Tako da, eto, ovo je obična majica iz Zare. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Nadam se da ste uživali, da vam se dopao. Jako me raduju vaše poruke u toku nedelje i između dva vloga. Kada me pitate kada će novi vlog, jedva čekam. Ali meni to bukvalno bude podstrek da još se više potrudim, da svaki video bude još lepši, još bolji, još zanimljiviji. Tako da hvala vam na tome, na svaki put divnim komentarima, lepim rečima, kako ovdje, tako i na Instagramu. Hvala vam puno još jednom, slobodno kažem pišite pitanja vezano za treninge ili bilo koja pitanja u stvari koja god da imate. Ja ću vam odgovoriti kao i uvek, naravno koliko su pitanja pristojna pre svega. Vidimo se ljudi u narednom vlogu. Ćao!